Sam rezultat, nažalost, FNP je stao na korak pred ciljem. Bakken Bears su pobedili nakon velike borbe i produžetka 88-82. Sa nama je sada trener Nenad Stefanović. Znam da nije baš lako sada doći do pravih reči, ali to je da je postao. To je što je. Ništa, čestitam ekipi iz Danske na zasluženoj pobedi. Mislim da su možda imali više koncentracije u dužim intervalima. Da je to možda presudilo. Uz sve neke greške koje smo napravili, defanzivne, ofanzivne, uz šut za dva poena 56-21, gde su, ja mislim, barem polovina ziceri ili polu ziceri, opet smo po meni imali utakmicu, malo još neke koncentracije, možda jedno zagrađivanje, jedan jači close-out, ali dobro. To je sport, nije nam bilo lako zaista ovih 5 dana, ja ne volim da pričam unapred i da odmah pravim neki alibi. Bilo je puno nekih problema koje znate i neki koje ne znate, ali dobro, sve u svemu, mislim da smo imali utakmicu svojim rukama, da smo mogli da je dobijemo. Nismo, to je to, nema šta. Idemo dalje, imamo još 3 takmičenja u kojima nastupamo i potrudit ćemo se da budemo sve bolji i bolji kako Liga bude odmicala. Hvala puno, to je na kapitanu, trener Stefanović, zvaru na mene. Verimo, to tih 16 razlike kad idemo, uspeli ste se vratiti, došli ste upalo na loptu, pa šta se desilo tu, kako je došlo uopšte od tih minus 16 od jednog mesta, šta, kako je to? Pa dobro, znate kako, mislim, svi smo negde mladi, i neiskusni u svemu ovome. Oni imaju dosta veće iskustvo igranja evropskih utakmica. Nama da kažemo Charles i Valinskas faktički da su igrali evropska takmičenja i Janković koji je s nama od skoro. Ne znam, mislim, kako to da objasnim. Ono što se kaže, okrenuli smo utakmicu onako kako mi inače radimo. Čvrstinom, energijom, odbranom, trčanjem. Da li je malo trebalo vremena da se otkravimo ili je trebalo da ostanemo bez ikakve šanse da dobijemo, ne znam, ali eto, okrenuli smo i opet kažem, 5 razlike za nas, izlazi trojka iz koša, verovatno kraj da smo ubacili. Posle toga 3 razlike, pokupili smo, težak šut se ubacuje, falilo je očigledno i malo sreće. To je to, eto, moguće vrlo da smo dosta energije potrošili stizaći tih minus 16, ali dobro. Šta da se radi, to je što je. Ja sam već da pitam vezi nastavak po kranovima, čisto da vam stav kluba za nastavak, možete da igrate to FIBA Eurocup ili Europa Cup, kako već imate, hoćete se prijaviti? Jeste, pa nismo nešto pričali o tome, stvarno je bio fokus na ovo, to je bila želja. Normalno da negde kao i svaki čovek, mi smatramo da tu pripadamo, ali dobro, nismo ove godine to obezbedili, tako da nismo razmišljali iskreno o tome, baš je onako sav fokus bio da ovo probamo da uradimo. Ja bih iskoristio priliku da se zahvalim svim ljudima koji su bili ovih 5 dana. Mislim da je podrška bila super. Isto tako, mora čestam igračima, mora čestam u stručnom štabu i mora čestam ljudima iz kluba. Mislim, ono što se kaže, nisu baš ljudi kod nas dovoljno informisani, bilo je još kandidata da dobiju domaćinstvo. Nismo mi bili jedini, pa sad kao nije imalo kome da se da, nego bilo još timova koji su hteli. Ogroman napor svih je učinjen, mislim da je sve bilo sjajno. Šteta je što to nismo krunisali, možda iz prevelike želje svi zajedno, ali dobro, naučit ćemo nešto iz toga za sledeći put. Hvala. Lazar Gojković, polute.rs, da li je zonska odbrana protivnika bila ključni faktor za njihovu pobedu? Pa dobro, imali smo zonu i protiv Breogana, imali smo i protiv Opave. Opet kažem, mi smo dolazili do situacija, mi smo faktički 15 lopti više šutnuli nego oni. Tako da mislim samo malo možda, rekao bih da je možda kriterijum za nijansu drugačiji nego u ABA ligi, u smislu da na prodorima onako, baš mora da bude faul da bi se sviralo, tako da... Možda je to nam je bilo malo iznenađenje, onako očekujemo faula, ali te neke možda sitne faulove koje su ABA sviraju ovde nisu, što ništa ne umanjuje, samo eto, mislim da je malo tu te neke čvrstine strpljenja falilo, ali eto, kažem opet, okrenuli smo, faktički smo napravili 21 razlike za nekih 5-6 minuta, imali smo,
Ja mislim da smo imali utakmicu, bez obzira na sve. Izvoli. Prošle godine ste oba ligi igrali kombinovanu odbranu, a sada ste iskoristili pred kraj utakmice. Da li je to možda moglo malo ranije da se upotrijebi? Pa znate šta, generalno za ovakav tip takmičenja specifično ne znaš da će da ti treba, to je prvo, drugo, Valinskas je jutros došao, tako da iako smo hteli nešto, nije bilo vremena realno da se pripremi, ali je on faktički bez treninga od srede bio, moguće da je on bio tu, ova dva dana s nama, možda bi nešto spremili, ne volim iskreno da igram dok ono nisam u potpunosti uveren da smo to uvežbali kako treba, ali onda pola-pola ko je krivo. Ovako, više volim da bude moja odgovornost. Hvala. Nema na čemu. Izvoli, Nikola. Izvoli, vezmo za sport. Zanima me, to je prepočetak sezoni, imali ste praktično tri utakmice, sve tri eliminacije. Jeste. Koliko će to značiti za ekipu pred početak sezone, pred svega ABA ligi i nastavku sezonu? Trebalo bi da znači. Mislim, stvarno je bio ogroman pritisak i jako teško igrati ove tri utakmice. Prva jako teška, druga u situaciji u kojoj smo bili i ova danas, opet ja sam rekao u najavi, oni su tu 5 dana ljudi, imali su 2-3 treninga, jednu utakmicu odigrali, znači možda se i to negde videlo na kraju. Ja verujem da će značiti svima, meni, igračima, da ćemo biti spremni za početak ABA lige, da isto onako imamo specifičan raspored, tako da očekujem da za prvo kolo ABA lige budemo u dobrom stanju i spremni, ali kažem, ono, posle pobede uvek je lako, ajmo, posle poraza da pokažemo reakciju. Hvala. To je sve. Hvala.